Zagubit umjetnici. Ne rešava, jeste. Da. Da, ovo je žiča gore. Da. To je Sopoćani sigurno, ne? Sopoćani. Reci, Zlato, šta si crtao? A nije okrenuo. Pa šta ovo su ti? visoki dečani, Dečani. a ovo su vam ovo studeni visoki dole. A vamo imamo Pećku patrijaršku. Vaša svetosti, želimo da vam izrazimo našu blagodarnost, jer ste nam ukazali veliku čast pozvavši nas da danas budemo vaši gosti. Deco, Hristos posredi nas. Jeste i biće. Sa nama je danas i sveti vladika Nikola i Velimirović i svi sveti oci. Oni stoje kao večni putokaz i podsjećanje ko smo i kuda treba da idemo. Jer ako nemamo jak duhovni koren u nama, vetrovi prolaznosti brzo će nas oduvati. Neka im je večna slava i hvala sada i uvek i u sve vekove. Amin. Vaša svetost, mi smo učenici osnovne škole, idemo u 5., 6. i 7. razred. Članovi smo likovne radionice nastavnice Slavice Todorić iz osnovne škole Ujedinjene nacije u naselju Cerak Vinogradi. Naslikali smo 53 likovna rada na temu Duhovne oči pravoslavlja, u kojima je svaki učenik nacrtao po jedan manastir u zenici svoga oka. Na ovaj način želimo da iskažemo našu čvrstu vezanost za duhovne korene naših predaka i da poručimo. Srpski manastiri pripadaju ordnima u čijim su zenicama u crkvama. Želimo da obeležimo sećanje na svetovladiku Nikolaja Velimirovića. 18. marta 2016. godine je 60 godina od njegovog upokojenja i da izrazimo zahvalnost za put istine, pravde i ljubavi. Pripremili smo duhovni program. Likovnu izložbu Duhovne oči pravoslavlja. Učenici 6. razreda Mihajlo Tomić i Sofija Ekler govore odlomak iz knjige Molitve na jezeru Ljubav moja bdi svetog vladike Nikolaja Velimirovića. Učenica 7. razreda Anđela Dimić će uručiti dar vašoj svetosti. Naslikala je portret svetog vladike Nikolaja Velimirovića u Pećku patrijaršiju. Sve likovne radove želimo da poklonimo prostorijama Srpske pravoslavne crkve. Neka je večna slava i hvala svim svetim ocima, sada i uvek i na sve vekove. Amin. Sada idu molitve na jezeru. Vaša svetost, i mi smo pripremili odlomak iz knjige Molitve na jezeru, pa Vladimire, mogu sada da kažem, pa će... Izvolite. Ljubav moja bdi i bdenjem se ne Izvini, zamara. glasnije. Ljubav moja bdi i bdenjem se ne zamara. Onaj koga volim i koga iščekujem, dolazim i okružen svitom nebesnom. Kako da spavam i kako bdenje da me zamara? Bdim nad pričama ljudi i pričama stvari, ne bih li dokučio neku tajnu poruku ljubavi moje. Ničija me priča ne zanima priča radi, ni pričanja radi na tebe radi. Kao čovek koji izgubi glas svoj, pa pođe da osluškuje svačiji glas, ne bi li svoj poznao. I svugde nalazi neku notu sličnu svome glasu, no nigde celinu glasa svoga. Kao čovek koji razbije stakleno ogledalo, pa pođe da ogleda lik svoj na licima ljudskim, licima životinskim i licima svih stvari, ne bih li poznao lik svoj. I svugde nalazi neku crtu sličnu svome licu, no nigde celinu lica svoga. Tako i ja, dim nad bezbrojnim glasovima cele vasione, ne bih li poznao glas svoje ljubavi. I bdim nad bezbrojnim licima cela vasiona, od lica belog šljunka na jezeru do lica sunčanih kola, ne bih li poznao lice svoje ljubavi. I nikome u tome ne može obmanuti, no svako o tebi govori ono malo što zna i može. Kad stvari govori, ja tebe prisluškujem, kad prirodu gledam, ja tebe tražim.
Kako je lepa ta sveta težnja molitva, tu gde Bog čovek, a čovek Bog biva. Kako je lepa ta sveta težnja molitva, tu gde Bog čovek, a čovek Bog biva. Kad me ljudi vide zamišljena, oni drže da ja o njima mislim, dok ja mislim o tebi. Kad me vide trudoljubiva, oni misle da se za ljude trudim, dok se ja trudim za tebe. Kad priroda čuje svoje ime na usnama mojim, ona misli da ja o njoj pevam, dok ja pevam o tebi. Kad goluba hranim, ja tebi nudim. Kad jagnje milujem, ja tebe milujem. Kad se na sunce osmehnem, moj osmijak prolazi kroz sva sunca dok se ne sretne s tvojim osmijehom. Kad spustim svoj poljubac na beli krin, evo kroz 7 svetova spuštam na podnožje nogu tvoju. Bdenje ljubavi moje ide uporedo s molitvom vere moje i postom nade moje. I nijedno bez drugoga dvoga ne ustaje i ne leže. Sva delatnost uma moga služi veri moje. Sva delatnost srca moga služi nadi moje. Sva delatnost duše moje služi ljubavi moje. Kad goluba hranim, ja tebi nudim, ljubavi moje. Kako je lepa ta sveta težnja, molitva, tu gde Bog čovek, a čovek Bog biva. Kako je lepa ta sveta težnja, molitva, tu gde Bog čovek, a čovek Bog biva. Ima svete sadi. Uzviknimo s ljubavlju, svetitelju Savi, srpske crkve i škole, svetiteljskoj glavi. Tamo venci, tamo slava, gde naš srpski pastir Sava, pojte mu Srbi, pesmu i utrojte. Pojte mu Srbi, pesmu i utrojte. Blagodarna Srbijo, puna si ljubavi, prema svome pastiru, svetitelju Savi. Tamo venci, tamo slava, gde naš srpski pastir Sava, pojte mu Srbi, pesmu i utrojte. Pojte mu Srbi, pesmu i utrojte. Vaša svetosti, ako izvolite da nam se obratite. Hvala vam. Ovo je lep dan. Ovaj dan Blaženi patrijarši sa vama. Moram da priznam da sam imao jedno veliko, prijatno iznenađenje i radosno iznenađenje što vas tako mlade, lepe i fine vidim da ste obrnuti svome narodu, svojoj crkvi, svojoj veri, svojoj pravoslavlju. I da ste pokazali svoje prve darove, ono što nam Bog darovao svima ponešto, ne jednome sve, nego nekome ništa, nego svima ponešto, nekome smisao za pesmu, neko smisao za umetnost, slikarstvo, za arhitekturu i mnoge druge darove. Eto vidim kod vas veliki dar da slikate lepotu naših svetih hrama. Ono što je posebno raduje, to je da ste imali prilike da čujete reči našeg najvećeg crkvene ličnosti, za koju ljudi smatraju da je najveća ličnost posle Svetoga Save, to je vladika Nikolaj Žički.
i da je od njegovih mnogobrojnih dela ste naučili, čuo sam recitaciju, dve molitve iz njegove knjige, Molitva na jezeru, koje se smatraju najlepši izlivi ljudske duše. Crkva zna da svetoga cara Davida, koji nam je ostavio lep knjigu psalama, a vladika Nikola je napisao psalme svoje duše, ako nisu veći, one su bar ravni psalmima Davidovi. Lepo je što ste danas ovdje i raduje se crkva svih nas, što ima tako dobru djecu, što znači da idemo jednu lepu, finu i sigurnu budućnost. A to ste dokaz za to vi, jer nastavljate predanje i tradiciju naše istorije, naše kulture. Naša istorija, naša kultura je sva hrišćanska, sva pravoslavna. Mi smo bili jedan neznatan narod u ovom delu sveta, dok nismo bili hrišćani. Kada smo postali hrišćani i kada se na čelu našeg naroda našao Sveti Sava, koji isto tako bio mlad kao i vi i koji u mladim godinama zavoleo veru svoju, voleo Hrista i kao vrlo mlad, kao što znate, sigurno mnogi od vas, se odlučio da napusti